Ivana Marinkovića rijetko ko mogao da toleriše u realitima. U parovima imao je milione, milione sukoba, a izgleda u zadruzi ništa bolja situacija nije. Miljan Vračević i Ivan Marinković ušli su u neviđenu svađu u reality programu Zadruga. Verbalni okršaj prerastao je zamalo u fizički. Vračević je počeo da prijeti Ivanu, evo ja ću sačekati, onda idi cinkari, evo ja ti kažem da znaš, govorio je Miljan. Ja kada ti budem mamo, vidjet ćeš, na meni te poene na koje si navikao nećeš dobiti, govorio je Miljan, kojeg su Miki i ostali zadrugari čuvali da ne bi došao do Ivana i da, ne daj Bože, ne bi se desilo nešto što možda i nikako, ne možda, već sigurno ne bi trebalo da se dogodi, to je fizički okršaj koji je strogo zabranjen u reality programu Zadruga, a i vjerujemo da će veliki šef i za ovo da sankcioniše neke učesnike, s obzirom da veliki šef apsolutno ne toleriše nasilje i za nasilje uvijek ima dobar odgovor, ili diskvalifikaciju ili po džepu.